Ja sam Milenko Zorić. Ja sam Marko Tomićević. Olimpijski vicešampion iz Rija. Svetski šampion u kajaku. U kajaku dvosledu na 1000 metara. Kajakom sam počeo da se bavim sa 10 godina. Razlog zašto sam odabrao kajak je zbog toga što većinu treninga provodimo na otvorenom i to me je privuklo. Kajakom sam počeo da se bavim 2003. godine, kada sam imao 13 godina. Tada sam se bavio vaterpolom, a na kajak me je povukla jedna devojka. Zaljubio sam se, otišao sam da vidim šta to ona radi na Tisi, znao sam da trenira kajak. Tada ugledao i par mojih drugara sa vaterpola koji su takođe pokušali da veslaju. Bilo mi jako zanimljivo. U početku sam imao velikih problema sa roditeljima, s obzirom da nisu odobravali da pređem na drugi sport, s obzirom da sam bio već u tom plivanju i vaterpolu jedno 6 godina u to vreme. Međutim, stvarno sam bio rešen da izguram to što mi se činilo da je put za mene, jer sam vrlo brzo posle prve godine treniranja došao do titule državnog prvaka u jednosedu i video da tu mogu da imam svetlu budućnost. Mnogo treniranja, mnogo odricanja. Dok su moji drugovi izlazili u grad, ja sam naporno trenirao i sanjao da ću da osvojim ove medalje. Za mene je možda najveće odricanje to što treba da se delimično skloniš iz društva, jer jednostavno možeš da legneš na vreme, možeš da odradiš dva treninga u toku dana, pogotovo kada je tu bila i škola. Jednostavno nema vremena, a još manje energije ti ostaje na kraju dana za bilo kakvo druženje. Tako da mislim da smo svi mi vrhunski sportisti u jednom delu osakaćeni, da kažem, od te jedne društvene i komunikacije i što primećujem da mi recimo sad u ovim godinama i zafali. Ali kažem, kako odrastaš, počinješ da praviš neki bolji sklad i postaneš manji fanatik na treningu i jednostavno sve bolje usklađuješ to sa životom privatno. Najdraža osvojena medalja je medalja sa olimpijskih igara u Riju, odnosno srebrna medalja u dvosledu na 1000 metara sa Markom Tomićevićem. Najdraža medalja mi je sigurno zlato sa svetskog prvenstva koje je održano pre jedno dva meseca, takođe srebro na olimpijskim igrama, ali tu je to ostao taj neki žal za zlatnom medaljom s obzirom da nam je izmakla za jednu desetinku. Rio je bio fenomenalan uspeh, ali mi u Tokiju idemo po zlato. U Tokiju odlazim sa ciljem da osvojim zlatnu medalju i to je ono na šta ću se fokusirati sledećih nekoliko godina.